veštački zubi, gumene, zmije i bube. Od strave kada bih ovuda naišla kada padne mrak. Srećom, ne kao one pečurke koje se jedu samo jednom u životu. Dama u crnom prolazi ovom uličicom i izlazi na ulicu krvi. Totalni sam anti-lifestyle bloger. Dobar dan, dragi moji, i dobrodošli u Život u Kanadi. Dobrodošli u jesenje izdanje, u šetnju kroz vatrene boje Vancouvera, farmu bundeva, priče o najpoznatijim duhovima u ovom gradu i naravno Noć veštica. Vežite se, polećemo. Za sada, bez metle. Vodim vas prvo u šetnju po našem kraju. West End je deo centralnog gradskog jezgra i prepun je zelenila koje na jesen gori svim nijansama žute i crvene. Među zgradama kriju se blokovi starih kolonijalnih kuća koje svakom godišnjem dobu daju jedan poseban osjećaj ušuškanosti, mističnosti i lepote, što je naravno presudno važno kada su te kuće scenografija za nešto poput Noći veštica. Zamislite samo sve te drvene podove koji škripe i podrume koji kriju ko zna kakve tajne. Dobro, u realnosti, verovatno isto što i podrumi po okolnim zgradama, ali uživimo se malo u ovu priču. Halloweenu je prethodio Dan zahvalnosti sredinom oktobra i već tada su bundeve postale zaštitni znak balkona i kućnih tremova, ali to je bilo samo zagrevanje. Tek kada stigne dekoracija sa duhovima i kosturskim glavama, znamo da smo duboko zagazili u jesen. U Vancouveru znate to i po kišnoj sezoni koja počinje i spremate se psihički na to da možda danima nećete moći duže van kuće. Mada je ta atmosfera potpuno prikladna upravo za Noć veštica, ali ove godine imamo sreće da nam je oktobar poklonio ovakve sunčane dane. Čak i malobrojni turisti koji se šetaju gradom prolaze ovim ulicama u potrazi za savršenim mestom gde se mogu uvaljati u lišće i napraviti dobru fotografiju. I bilo bi neozbiljno da se ja kao žena u ozbiljnim godinama sada bacim u ovu gomilu, jel da? Ne, ja svoje godine računam samo lunarno, tako da koristim svaku priliku da se uključim u zabavu. Bundeve čak i nisu glavne glumice u ovoj sezoni. Primadone su, barem na West Endu, ove godine veštice. Imamo čak i jednu koja se malo zaletela. Tu je i kosturska čajanka na jednom balkonu. Stalna mala postavka dopunjena jednim duhom. Izlog zarobljen paučinom. I paučina koja je zarobila nešto drugo. Imamo čak i ljubičastu paučinu. Jednog šišmiša. I neka strašila koja su izgleda zaostala od Dana zahvalnosti. Previše su miroljubiva za ovu ikonografiju. A imamo i pobednike netakmičenja u najkreativnijim dekoracijama. Ovo su naše omiljene kuće u kategoriji sezonskog ukrašavanja. Najlepše su sa novogodišnjim ukrasima i svetlima, ali su ove godine nadmašili sebe za Noć veštica. Na jednoj strani je pravi piratski brod sa gusarima, koji su oteli nečije blago i lutaće morima zauvek prokleti u svojoj gramzivosti. Ili barem ja to tako volim da zamislim. Sa druge strane, komšije igraju na proverenu kartu starog dobrog groblja, kostiju, kosturskih glava, paučine
i bundeva. Ipak, naravno, dobijaju i ove godine veliki aplauz za kreativnost. I da ne bude da sam veliki lokal patriota, vodim vas u kratku vožnju do drugog dela grada, čisto ilustracije radi, da uživamo još malo u bojama jeseni i vidimo kako je tamo gde su, za razliku od mog kraja, većinom stambeni blokovi sa kućama. Kerrisdale sa ulicama punim visokog drveća i divnim porodičnim kućama. Ispred ove jedne izgleda imaju neko posebno okupljanje. Očekivano svi su tu. I kosturi, i duhovi, i veštice, i nešto od čega bi mi srce poskočilo od strave kada bih ovuda naišla kada padne mrak. Komšije su bile možda i kreativnije. Toliko da bi mi od ove scene poskočili i srce i krvni pritisak. Genijalno. Ovo je inače bio petak, nije 13. ali jeste dan pred noć veštica i deca su u školu išla maskirana. Prizori su bili fenomenalni kada ih vidite kako prolaze u grupicama pa izviri neka mašna sa šljokicama, mač ili plašt superheroja. Snimanje dece je naravno zabranjeno bez odobrenja roditelja, tako da vam tu sliku ostavljam samo da zamislite. I kostime i dekoraciju ljudi često prave sami, mada se generalno sve ovo što smo videli može kupiti vrlo jeftino. A ne možete da zamislite koliko toga ovde ima za svaku sezonu, ne samo za proslavljanje Halloweena. Ovo je samo jedna lokalna prodavnica sa vrlo jeftinom robom. I da, još nismo ispratili veštice, a stigli su nam Deda Mrazevi. Ali moglo se još ponešto naći na rafovima poslednjih dana. Nadgrobni spomenici, paučina, duhovi, veštački zubi, gumene, zmije i bube. Šminka za maskiranje, nalepnice i naravno slatkiši. Ima ovoga i u skupljim varijantama u specijalizovanim prodavnicama. Ovo je zaista samo delić onoga što se nudi. Šetnju završavamo jednom, možda netipičnom jesenjom slikom. Idemo na Kicilano, u park koji je pored okeana i prava ilustracija za jesen u ovom gradu. Znam, letos vas nisam vodila ni na jednu od predivnih gradskih plaža i zato evo kako jedna izgleda u oktobru. Ovde je dozvoljen pristup kucama i tu dolaze da se igraju. Igra se i vetar sa talasima i sa mojom kamerom. Ali morate da vidite ovaj pogled. Ovo je jedno od najlepših mesta odakle se vidi centar Vancouvera sa malom muzejskom morskom marinom. Dobro, vratimo se suštini. Jesen u Vancouveru nije propisno doživljena ako se ne obeleži svečanom posetom farmi bundeva. Naša delegacija na visokom nivou danas ovde ima sastanak sa ostalim članovima udruženja drugara iz vrtića. Pre koronavirusa u ovom delu bilo je vrlo živo. Muzika na pozornici, ogroman prostor sa stolovima i stolicama za odmor i kamioneti sa hranom. Vozio je po farmi i mali voz, ali sada nema ničega osim zaprežnih kola kojima idemo ka njivama. Farme bundeva su naravno organizovani posao i ima ih na desetine.
Imaju različite sadržaje, aktivnosti za razne uzraste dece, degustaciju i prodaju vina, voća i povrća i naravno ono osnovno, šetnju po poljima bundeva. Da, znam, uopšte ne zvuči uzbudljivo, ali kada imate malu decu, to je jedan sasvim lud provod. Očekivala sam da će farma biti prazna, zato što je poslednji dan, danas se zatvara, ali izgleda da su ipak odlučili da dopune bundevama polja. Ima nas koji se još nismo slikali za Instagram. Pazi na blato! O, da. Da, na farmu se ide sa predznanjem o poželjnoj obući. Blato je naravno svuda, posebno posle kišnih dana, ali to je upravo deo čarolije u kojoj klinci uživaju. Tu su Ben i Oli, Maksimovi najbolji drugari. One more, Ben. Ben, one more. I na nama je samo da trčimo za njima i vičemo smernice kuda da idu, u nadi da neće skrenuti u kukuruze ili zaglaviti u pomenutom blatu. Ovo mesto je njihovo carstvo i nepresušni izvor zabave. Tata! To je mala. Evo tu sam, Aksa. To je malo, juče da ide. Koliko god sve ovo izgledalo čarobno, možda ne toliko više s ovim blatom okolo, ali zaista jeste lepo, ove bundeve nisu jestive. Srećom, ne kao one pečurke koje se jedu samo jednom u životu. Od bundeva ćete preživeti, ali sa bljutavim ukusom u ustima. Mi smo prošle godine napravili tu grešku, poneli odavde bundevu, ispekli u rerni i shvatili da se neke greške prave samo jednom u životu. Ove nisu onako mesnate kao one naše seoske i mislim da ih gaje na neki drugačiji način i služe samo za ukras. Sva ova polja napravljena su naravno da lepo izgledaju. Bundeve se donose sa okolnih njiva i zaista služe samo da ispune svrhu jesenjih praznika i naprave sadržaj za nekoliko sati zabave. Ali to je sasvim u redu. Pa šta je, koliko ima bundeva, zbunjeni ste? Oni koji su gledali jedan od prethodnih videa sećaju se, oni koji nisu mogu to kasnije da urade na linku koji ostavljam u gornjem uglu, da se lokne prave za farmu bundeva. Ovo nije ta prilika, bar što se mene tiče. Nismo poveli profi fotografa da nas slika, radimo to sami, a nemam ni vremena da se time bavim. Znam, zaista, totalni sam anti-lifestyle bloger. Opa! Dobro, uz cenu karte od $20, svako može da izabere jednu bundevu i ponese kući. Maksim je taktički svoju ostavio sa strane da je pokupi u povratku. Tu stani, bravo. Tako, bravo. Prostor za odmor i hrana preseljeni su ovde. Tu su standardno hot dog, putin ili kanadski krompirići, krofne i ostale slasne i nezdrave grickalice. I mi smo tek na pola avanture. Tunel nas vodi do ostataka od suncokreta i nepreglednih polja sa zasadima dalija koje leti cvetaju u svim bojama duge. Gde je Maksim odmorio pre nego što su ugledali kamion. To, popni se gori, sedi. Ovo je naše omiljeno mesto za fotkanje i ove godine uspevamo da dobijemo jednu dobru fotografiju pre nego što mi se gospodin istrgao iz zagrljaja. Naravno da sam potpuno neinteresantna ja sa mojim molbama i sa nasmej se Makso u odnosu na stari zarđali traktor koji čak ima i menjač koji radi. Ko ne radi? No ti visiras, Berlino. Ok.
Poslednja stanica je lavirint među kukuruzima, koji su međutim toliko suvi da se ne bojimo da će se među njima iko izgubiti. Mada su dečaci naravno našli sebi zadatak i bacili se na posao. A gde idete? Tu, okej. Ohoho, eno su kauboji. Ne bez ožiljaka od blata i ne bez ulova. Vraćamo se iz ovog pohoda. Svako sa svojom bundevom, kaljavi i srećni. Ali ostajemo još kod bundeva, ili barem kod hrane, u narandžastoj boji. Koga mrzi da sprema svoje slatkiše za noć veštica, može da ih kupi. Verujem da je ovde malo šta sa ukusom bundeve, ali je lepo na oko. Da, ovo na oko možda čudno zvuči u ovoj prilici. Dobro, zabavno je. Ima naravno paukova, crva, duhova, baš krvavih scena i mladenačka torta. Ok, ima i svedenijih varijanti za neki elegantni veštičji sto. Ako ukusa bundeve i nema u hrani, ima ga u toplim napicima. Naravno, sve kafeterije, Blends, Starbucks, lokalni, najpopularniji kanadski, Tim Hortons s jeseni, svi imaju kafu sa ukusom bundeve. Meni nije omiljena, ja čekam božićnu kolekciju i onu s ukusom lešnika i pralina, ali nastavljamo mi sa jesenjom pričom. Idemo dalje. Vodim vas na upoznavanje sa 3 vrlo posebne dame. Ne, nećete ih videti, nažalost. Možda će one videti nas, ali mi njih iskreno se nadam da nećemo. Gastown je najstariji deo grada, nešto poput Beogradske Skadarlije. Najlepši je i naravno ima najviše misterioznih priča o nekadašnjim stanovnicima. Ova uličica zove se Blood Alley ili ulica krvi. Ne zna se zašto je tačno dobila baš to ime. Pretpostavlja se da je zbog klanica za preradu mesa koje su se nalazile u blizini, mada je ovaj kraj u to vreme bio poznat po sumnjivim kriminalnim aktivnostima. I ovo je mesto gde se prema pričama pojavljuje naša prva gošća. Gradska priča kaže da je tih godina upravo na ovom mestu u jednom danu obešeno 40 prestupnika. Ima svedoka koji tvrde da od tog dana dama u crnom prolazi ovom uličicom i izlazi na ulicu krvi. Naša sledeća gošća pojavljuje se u čuvenom hotelu Vancouver. Otvoren je pre više od 100 godina i kažu da se kroz hodnike na 14. spratu šeta dama u crvenom. Prema legendi, nekada davno uživo je ovde posećivala hotelsku balsku dvoranu. Priča o dami u crvenom toliko je popularna da je ona dobila i svoje mesto na zidu u holu hotela. Radnici obezbeđenja pričaju da kamere za nadzor, čije senzore aktivira zvuk, nekada uhvate sumnjaju njene korake na požarnim stepenicama između spratova. Damu u belom video je, tvrdi moj poznanik Goran. U Marine Building radi duže od decenije i kaže mi da se dešavalo da su tokom godina ljudi u zgradi čuli neke čudne zvuke ili osetili hladan vazduh na određenim mestima.
On je lično na ovom balkonu jedne noći u 2 sata posle ponoći video najpoznatiju stanarku. Proviđenje je stajalo ovde nekoliko sekundi i nestalo. Priča o njoj nije poznata, osim činjenice da se povremeno ukazuje tokom noćnih sati. Subota je veče, vreme za odlazak u lov na slatkiše i naša ekipa koja je posle farme odremala i napunila baterije kreće u novi pohod. Hello. Happy Halloween. Za Oli, Bena i Maksima ovo je premijera. Beskrajno su slatki i zbunjeni celom atmosferom. Uživaju u kostimima, iako im nije baš sasvim jasno čemu služe. I onako im svi otvaraju vrata i nude slatkiše. Ceo ovaj doživlje je zapravo prava poslastica za njih. Do slatkiša im je malo stalo. Mali su i vrlo ih retko jedu, ali vide da tako treba i ne bune se ni malo da ih uzmu na poklon. Happy Halloween. Thank you. Thank you very much. O da, naravno da roditelji potpuno podetinje sa decom. Moramo im biti dobar primer u svemu, jel? E pa i u tome kako biti dete. Veče postaje hladno i bliži se vreme za spavanje. Polako krećemo kući dok nebo iznad Vancouvera zaglušuju zvuci vatrometa. Kažu da veštice na metlama izlaze malo kasnije, kada se slegne dim i putevi pod punim mesecom postanu vidljivi. I to bi bilo sve u ovoj sezoni Noći veštica. Nadam se da ste uživali u ovoj priči barem onoliko koliko sam uživala ja dok sam je pravila. Ako jeste, lajkujte ovaj video, podelite ga sa svima da se i oni zabave i napišite mi u komentarima šta vam se najviše dopalo. Hvala vam najlepše na pažnji, ostanite mi dobro i vidimo se uskoro.